страхи на патриаршина академия. Ватко, страхи на обо е неки спонзор специјално прилике. Конечно да дойде и спонзор, да ви индивиде. То. Да крена мја одма, што се тиче спонзора, 7 врсти ракије, Дунја, Кајсија, Крушка, Медова, Чашлива, Лоза, Јабука, Орах, Мед, Шумски, Ливацки, Багремов, може да се наручи у опису клипа има контакт, ту смо ја из Трахинја, па нек се јави ко... Да, можете и мене да зовете. Attraction Akademiju kao sponzora ćemo posle malo detaljnije. Music Pocket je naš medijski saradnik i hoću samo da pokažem ovaj sad koji je zapravo umetničko delo, slikanje na metalu. Možete svi da se javite Ferro Style, jako lepe stvari radi čovek, možete da naručite bukvalno šta god hoćete da vam radi na metalu. To je to što se tiče sponzora, sad možemo da pričamo o Attraction Akademiji. Može, hoćeš ti da kreneš ili ja ću? Pa, prvo što me zanima u vezi sa Attraction Akademijom je kako si uopšte došao do toga da se baviš tim poslom, kako je išao put do toga? Pa put je išao klasika, znači završiš srednju, popišeš faks i onda kad skapiraš da ne može da se živi od faks, onda se staraš iz pamet. Ali staraš iz pamet tu, nego kad kreneš da radiš, a radiš za neku bednu platu, kad vidiš da ne znam da ne spominjem državu, ali kad vidiš jednostavno da nema izlaz i stalno mislimo da je rešenje van nas, mimo nas, i onda ti misliš ako sve tvoje želje se usliše, pa ti sad, ne znam, završiš faks ili nađeš dobar posao ili ti bla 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 bla, imaš ženu, imaš decu, imaš ovo, imaš ono, nešto naš kao tad kad imam, tad ću da budem srećen. I nekako ja sve nešto nađem to što želim i nekako niko da budem srećen. I onda je krenem sa lični razvoj. I to sam krenuo ima jedno 4, možda i 5 godina. Nisam siguran, moram da vidim da je negde zapisano kad sam krenuo da radim. Dobro, a kaži mi pre toga šta se to desilo što te je navjelo baš na ovaj oblik posla? Pa posao ko posao, zato što sam ja velika lapača, što bih mi rekli, volim mnogo da pričam. A u suštini, ne znam, ja sam bio u društvu nekako uvek onaj koji savjetuje druge ljudi koji je najpametniji, ne znam. Što onda kad sam vidio da nisam najpametniji za sebe, ja sam hteo da krenem da radim na sebe. A inače sam krenuo baš ovde kad sam došao u BG i Cimer me je primio, što je Milan Ristić, primio me kod njega da živim i on mi kaže prvi put ACS u Srbiji sa lični razvoj koji je društvo je dinamik u službi zavođenja koji dan danas rade. I on mi kaže kao, ej, hoćeš sa mnom na seminar da učimo da muvamo žene. A rekao, što treba da radim? Tuža mi kaže da to učimo da muvamo žene. I kao 500 dinara je bio ulog, ja nevim 500 dinara, normalno sam što sam došao. I on mi kaže, aj zbog mene da kreneš. I mi tad prvi put došli, sjeli tamo po učionicu. I krenete neki dečko da objašnjam, ja tad ukapiram da je ostavljeni, ne znam da volim žene da je ostavljeni, za ništa ne znam. I to su ti neki početci moje edukacije, znači to su ta te prve, prvi tajnični razvoj, to je bilo u društvu dinamiku u službi zavođenja, i posle sam krenuo knjige, jedan kurs, drugi kurs itd. itd. Dobro, a sad ti kažeš ovde stvari u kojima Attraction Akademija može da pomogne ljudima, pa ja mislim da će to i biti tema razgovora. Prva stvar u kojoj može da pomogne je postavljanje ciljeva. Pa jeste, znači u principu ja radim lični razvoj psihofizički i spiritualni, znači imam taj jedan kurs, znači to su 10 temi iz kursa za lični razvoj, to su koje neke praktične teme, imam i drugi kurs koji je spiritualni kurs, sad pišem i treći. Postavljanje ciljeva, ljudi ne znaju što prvo znači cilj, jer mi mislimo da je cilj, mi gledamo tačka A, i tačka B, i tačka A si ti gde si sad ovde, i normalno nisi srećen, nešto te uvek fali. A tačka B je, kad ti tamo dođeš, ti odjedno postaviš idealna verzija sebe, najbolji, najpametniji, nemaš više nikakve prepreke, sve si postigo. A u suštini to nije tačno, onda ja učim ljude da nije bitan A i B cilj, nego taj put života. Znači ti treba da uživaš na tom putu, kao što ja sad kad se krenu od kući i do ovde, ja sam uživao u vožnji, pa prvi put neke ulice, pa tražiš parking. Nije to bilo, ja ću da budem nervozan, ja dajem sebi zapravo da budem nervozan, da budem bez pare, da po celu imam filmove, da sam loša osoba, da pijem, da pušim, da ovo, da ovo, da ovo. Znači, to je sve opravdanje dok ne ostvarim cilj. I onda ti kao ostvariš cilj, kao, ne znam, jednom se ti duhovno prosvetiš, pa ti si kao
bolja osoba, ne piješ, ne pušiš, to se ne dešava ovako. Znači, to su sve navike, bitno je da mi uživamo u putu, znači, kao što si ti sad smislio ovaj podcast, nije bitno da ćeš ti, tvoj cilj može da imaš 20.000 pregleda i pratioce i šta je sad tu, ti treba da budeš nervozan u svakom izdru, dok ti to ne ostaviš. Jednostavno mi sad uživamo u putu, pričamo, družimo se, pa da li ćemo da imamo neki pregled ili nećemo, to ne zavisi od nas, to su te okolnosti koje mogu da te podrže i uvek te podrže na tvom putu. A kakve ćeš ti biti na putu, da ćeš da budeš pozitivan, okolnosti se poslažu da budeš, da ti pomognu na tom putu, ako ti budeš negativan, nervozan, patiš, mrzeš život, mrzeš roditelje, mrzeš ovoga, svi su protiv tebe, ovaj bok suz, onaj bok suz, i nekako sve ti se nešto loše dešava, pa to je zato što tako percipiraš realnost. To je sve, neću da mnogo ulazim u dubiozu, jer ima stvarno mnogo što treba da se sve napovede. Sad, ovo je jako zanimljiva tema, organizacija vremena, prostora, financija i misli. Pa jeste, evo vidim kako smo krenuli da pričamo sve teme, ajde, znači organizacija pre svega, to je nešto što svi morala treba. Znači organizacija, šta podrazumeva organizacija? Naših navika. Znači mi svi imamo neke navike, ustaneš ujutru, piješ kafu, gledaš televizor, kad si slobodan gledaš televizor, nešto radiš, to možda u tvoju korist, možda i nije. I onda mi to vreme koje imamo, a mi svi mi kažemo da nemamo vreme, pa ja radim 10 sati, pa ovaj ima deco, ovaj nema vreme, ovaj je student, on učio, nema vreme, i svi uzgledaju, preto ljudi nemaju vreme, zato što loše percipiraju vreme, pošto vreme ne postoji, vreme nije linearno, prošlost, sadašnjost, budućnost, već mi se prebacujemo svake sekunde u paralelnu realnost, u paralelnu realnost. Zašto je to tako? Zato što nije to sudbina, i ne znači ako si ti u prošlosti bio ono što kažu jednom, ne znam, prevarant, uvek prevarant, jednom alkoholičar, nije tačno. Tvoje prošlost ne određuju tvoju sadašnjost i tvoju budućnost. Ti možeš ovog časa da kažeš ja više neću da pijem vodu i piješ samo sok. I onda se ti šaltaš iz paralelne realnosti u tu paralelnu realnost. Znači, ja podučavam klijente kako da organizuju svoje vreme. Znači, pre svega učimo kako da organizuju, znači, ovo prethodno misli. Znači, tu podučavam pisanje dnevnika, znači da ti staviš na dnevnik, ima dosta klijenti koji imaju, ne znam, znači, opterećeni su, opterećeni su sa poslom, opterećeni su sa firmom, opterećeni su sa porno firmom. Svašta smo mi nešto opterećeni naše misli, i onda ti dođeš kući uveče, svašta ti se desilo, izvadiš taj tvoj dnevnik, to obična sveska, u koju ti sedneš i sam na sebe razjasniš zašto ti, znači, smaraju, zasadju ti ti misli, zašto ti, gde ide to, i ti jednostavno kroz priču razradiš to sam sa sobom. Onda napišeš taj raspored, znači ja uvijek kažem klijentima, dobro je, pišeš nedeljni raspored, ono svakog dana eto da imaš tri prioriteta, nije da ti zaboraviš. Znači nije ti, na primjer, mi smo se čuli ono, kao pre, ne znam, par dana, rekli smo u subotu u tri, mi se snimamo, i sad, pa što ima ja da zapišem, to je dobro ću ja da zapamtim. Ali dobro, to je neki veliki događaj, možda ga i zapišeš, ali recimo, obične događaje, kao na primjer da naraniš mačku, ti nećeš to da zapišeš, jer ti misliš ti ćeš da zapamtiš, on ti se desi i da zaboraviš. Mi najčešće stvari koje odlažemo, verovo ti ili ne, to su stvari koje mi volimo. I onda se često ljudi nasnažu, pa kako mi odlažemo stvari koje volimo? Pa tako, zato što si ti uvijek na zadnje mjesto. Ti dođeš sad kući i pitaš ovako, slobodno sam, što bi ja da radim, mogu bi naprimjer se pošetati, mogu bi dodam neku žurku, mogu bi malo, mogu bi ono, ali mrzi me, nemam pare, ovo, ono, ma ništa, ja ću da sedim kući i da se ne biram i da gledam televiziju. Pa, šta ti radiš? Znači, radiš ono što ne voliš. I onda ta organizacija tebi služi da te organizuje, onda ta organizacija finansija, to je što mi ne znamo da, na primjer, rade te troškove, da ne nazivaš troškove, nego da nazivaš ulaganje, to je to neka psihologija, onda da ne nazivaš problem, problem, nego prepreka, prepreku kad skočiš, i ideš dalje, zaobiđeš, problem je nešto što je malo i nerešivo, problem, kao imam ja neki problem. Nema problem, samo te neke prepreke. I onda tu u finansiji učimo, znači, koliko, prvo, kako funkcioniše taj cash flow, znači, kako rade, znači, najniža klasa ljudi, kako srednja, kako bogata klasa, na primjer, bogata klasa ljudi, on, pre svega, ajde, nije bitno da li ima razrađen sistem zarade ili ne, bitno, on uvek troši, to jest, ulaže svoj novac u prihodi, recimo, na primjer, on uzme, uloži u stan i on to posle rentira i to se njemu vraća. Dok, na primjer, srednja klasa najviše troši na rashodi, to su
Znači, ono što ti odloži novac, on kupi skup auto, digne kredit, on kupi sat, on kupi odelo, on kupi mikrotalas, tu sve neke gluposti, i onda ti svaki mesec imaš obavezu da to plaćaš. Znači, što ti je skuplji telefon, što je to skuplji, što ti imaš, ti svaki mesec moraš da plaćaš više novac. I, na primer, sva to troje da prestanu danas da rade, na primer, to korone, ti si prestao da radiš, ko će ti da preživi? Ko od njih ima pasivno primanje, a ko nema? Znači, pasivno primanje je kad ti ništa neš dolazi ti novac, znači, to ima samo bogataš. Srednja klasa može da ima, zato što u srednju klasu spadaju i vlasnici restorana i gazde, što ih mi nazivamo, ali opet, znači, ja se baziram na, to su najviše moji klijenti, znači, preduzetnici, i on mi najviše pate, oni najviše imaju obaveze, od njih se mnogo očekuje. Nije nekako sve i šuplju prazno prelivo, ono što ima kao dobra fora, to ti je kao kad napuniš čašu, ovo je tvoj novac, i, na primjer, rashodi što više izbušiš šupe, tom brzinom odlazi tvoje novce, to je čist primjer. I na kraju šta nam je ostao organizacija prostora, tu podučavam takođe i energiju, znači prvo feng shui, onda energija, onda podučavam da ne možeš u jednu sobu da spavaš i da jedeš i da učiš i da gledaš film i da imaš odnose sa ženom i sve živo u jednu sobu, što su mi Srbi navikli, pa živiš u garsonjeru. I onda tu energiju, na primjer ti dođeš kući i patiš, jer miraš se, brate, ovo, ono, nije ovako, nije onako, evo, naprijed, sad našli u Beridu na žursku, i sad njima kažu, brate, odlaže se žurka, korona nije bilo. Vučić, eto, odluči za tvoju barutanu, nema više žurka. I ti krene, brate, da patiš, da se nervira, zašto je to tako, brate, da me zebava, ja kupi kartu, ovako, onako, i ta sva energija koja izlaze tebe ostaje u stanu. Možeš ti tu da meditiraš, da dubiš na glavu, nema, znači, jedini spas je da izađeš, da se izvetriš, naravno možeš da otvoriš prozor, možeš da pričaš mantre, možeš stvari zašto mi sušimo stvari napolje. Znači, vetar nosi energiju, nosi kao i voda, na primjer, kupanje nam uvijek pomaže, kao ono kaže, ide oladi glavu. Ne pomaga tebi, pomaga hladnoća, naravno, ali voda ispire energiju. Zašto ti na bazen, kad uđeš samo i sediš na bazen i zađeš, mrtav umoran? Znači, dobro si umoran, zašto ti umoriš, ti sedi u vodu, uđeš, sediš u vodu, umoran si, katastrofa. Voda ti iscrpe sa energiju, znači odlazi energija kroz vodu. Idemo dalje, nećemo mnogo da ulazimo. Ovo je zanimljivo pitanje, konkretno i meni. Ja imam problem sa spavanjem, pa jutarnji, večernji ritual. To je fora što mi u 21. veku, meni je stvarno žao, ali mi smo se toliko udaljili od kreacije. Kreacija nije Bog, nego univerzum. Univerzum je u tebi, ti si u njega, znači mi smo se toliko odvili od nas, da ti više ne poznaješ sebe. Znači evo, na primjer, mi u 21. veku imamo toliko slučajevi, pre svega za ljudi koji su u depresiju, pa koji su opcionalni, pa ljudi koji imaju nesanicu, insomniju, ljudi ne mogu da spavaju. Niko danas ne može da spava lepo, niko. Znači ja tvrdim da ne znam i taj Bill Gates i svi ti bogataši, znači on kad vema, on ne može da spava. Prvo, što ne znam da spavim, on nego opterećen. Zato što ti tu energiju, zašto služi večernji ritual, znači evo da krenemo od njega. Znači sve ima svoj ritual, znači mi pre nego što smo sedli ovde, mi služi neki ritual. Ritual je bio, ajde ću krenemo isto ovako, pa ti stavimo ovde, pa ovo će pomerimo tamo, pa tamo ćemo stavimo kameru, pa ti ćeš se nešto tamo, neki ovdje, to je neki kao feng shui, ovde je svetlo, i to je ceo ritual pripreme, pa smo se dogovorili šta ćemo da pričamo, to je ceo ritual pripreme za ovde, ti ceo život imaš rituali pred nešto, neku akciju koju ćeš da preduzmeš. Ritual krene čak i tvoj mozak. I onda ti pre spavanje imaš neke osnovne stvari. Prvo, moramo da naučimo što je odmor i što je umor. Ljudi ne znaju. Zašto ne znaju? Pa kako možeš ti da dođeš kući i da kažeš ja sam umoran? Sad ću ja da puštim akcioni film i da odmorim. Ne možeš ti da odmoriš ako ti emocionalno reaguješ na ono što vidiš. Naprimer, tamo neko, ajde ne lupam ovu gluposti na vašoj publiku, ali ne znam, tamo neko se bije, baca, vidiš smrt, vidiš ubistvo, vidiš ovo, vidiš ono, i ti onako kao, a brate, učestvuješ u film. Ma, brate, ispod glupove tvoje, onako, ili gledaš horror film, pa ti se uplašiš. Znači, tu tvoju fantaziju, tvoju fikciju, da ne ulazi da mi idemo na tamo, nego od opterećenost, reaguješ emocijom, ti se još više umoriš. I onda se često desi da ti spavaš, da se uspavaš. I što se desi, da se uspavaš u filmu, ti sanjaš to što. Znači, umoran čovjek izgleda tako što su njegovi mišići umorni, mozak mu je prenatrpan s informacije, ti ceo dan imaš neke informacije. E sad, informacije, spavanje služi da samo ti klikneš save. Razumiješ, a kad si ti mnogo opterećen,
i kad klikneš te seba, ti imaš par san, pa tamo sanješ, pa ovo, pa ono, pa te ime kartonđule, pa trte, trte, i onda ti nekako taj tvoj sen i kad se ujutru probudiš, to ti kao pališ kompjuter i oni dalje taj isti program nije ugašen i dalje radi. E, to je problem. I onda se ti budiš umoran, znači, i telo, znači telo te boli, energiju naravno nemaš, kad nemamo energiju mi nisko vibriramo i onda smo malo živčani. Znaš, kad si ti umoran, onda smo malo živčani, neko dođe ti nešto smarati, da, te ono, nešto, ostaje mi na miru, spava mi se. A odmorno je totalno kont, znači ti se uveče pripremaš prvo, pišeš dnevnik, znači oslobađaš misli, danas imao strašno, ti pišeš sve, nije bitno da li je pozitivni ili negativ, znači ti se, na primjer, danas došao ti, ali sam Aleksandar Vučić u tvojoj misli. I ti ili treba da dođe, baš te zvao na nas, i ti ne možeš da spavaš uveče, kako si srećan, će ti dođe neka mnogo jaka, Novo Đoković će ti dođe na podcast, i ti si uzbuđen srce, lupo ne možeš da spavaš noće, razumeš? Dobro, ne moguće, ali nikad ne znaš da je moguće, razumeš? Da, dobro, ne bi se ja baš toliko obradovao da mi dolazi uveče, ali sigurno ne bi mogo da spavam, to je sigurno. Pa dobro, pazi koliko god ga mrzim da to kao predsjednik, kako nešto znači, ljudi ga prati, znači ne bi ubio, ali on nije bit. Bito je da ti taj, napišeš taj dnevnik, oslobodiš energiju, znači ja preporučujem uvijek meditaciju, da svoju energiju dovedeš u balans, znači da nisi nervozan, nego da malo tvoje telo miruje, a onda često, znači kažem ljudima, baciš telefon tamo, znači veći je to, kreće sat vremena pre nego spavaš. Spavaš u 11 i u 10 kreneš. Pogasiš svetlo, malo ja kažem, budiš intima sam sa sobom, pališ neke sveće, miriš jave kako god, napraviš neku malu atmosferu, nije bitno da li živiš sam sa ženom, sa mužem, nije bitno ko s kim živi, da li živimo i svi porodično grupno, nađeš neko mesto za sebe, pališ sveću, znači napraviš ambijent, pišeš taj dnevnik, izmeditiraš, možeš i da se naravno se okupaš, da spereš tu energiju, može naravno i da čitaš neku knjigu, bitno samo da izbegneš televizor da gledaš. Ne mora ti da imaš da večernji to, ti non stop, svaki dan. To volio ti je 2-3 puta nedeljno da ti malo odvojiš vreme za sebe. A onda kad igneš da spavaš, moraš da shvatiš, prvo evo ja tebe da pitam, koliko je tebi sna dobro? Koliko sati treba spavaš? To je upitno. Ne, iskreno ne znam. Iskreno dešava. A kaži mi, ko spava? Ti legneš, a ko spava? Ti legneš da spavaš, ko spava? Znači, da spavaš ti kao energija, da spava tvoje telo, da spava tvoje psiho. Ko spava? To je da ti trebalo sve. Pa ne, pa nisi ne možda. Može da su spava ili srce da su spava, pa zabraje da kuca. Ali u suštini, tvoje telo spava, znači, mišići normalno ne rade, znači ti si u to neko stanje svesti, znači to je spavanje stanje svesti, gde određeni mišići, organi rade, određeni ne rade, ali u principu to je isto kao kad jedeš. Ko određuje koliko je meni dovoljno voda? Znači ja, na primjer, ja kad bi određivo, ja kad kažem, ja mislim da moj ego, recimo, znači naš ego trenutno je da ličim nas vodi život, ja kažem, brate, ja pijem vodu 5 litra dnevno. I idem u WC 20 litra dnevno, to je logično. I sad ja kažem, ja ću popijem 5, i onda već u treću ja krenem da se gušim, ja više da pijem vodu. A ko tebe guši? Guši te telo, znači ti mnogo ga forsiraš. To je kao sad, mi krenemo da pijemo i ja mesto da popijem, da slušam telo, znaš, neće neko krene da te hvate i kažeš, ok, telo ti je rekao, brate, stop. Ti staneš, mi nulimo da stanemo. Ti piješ dok ne popiješ sve, ti tako misliš da treba, ti imaš definiciju uverenja i ti se ne piješ. Koliko jedemo? Mi nulimo da jedemo, jedeš, na primjer, jedno jaje, peliš, kažeš, brate, najas. Ne ti peš jedno i kao, pa daj, vrati, jedno, ja sam ranjanzio, vrati, ih uključio, to je bez pet javišta ne pravi. Ti pojedeš to, vrati, onda ono možda mrdaš, prijeo si, to ti iza spavanja. Znači, telo svaki dan, znači svako već ono određuje koliko je sna dovoljno. Ali mi nemamo poverenje u nas, znači mi nemamo poverenje u telo, zato što ti radiš od 8, a što ako telo odluči da spava do 9, ja radim od 8? Što ako telo odluči 15 do 9, prije neće moći da se spremi. Ili, na primjer, ti sigurno da živo ustaneš, recimo, u 4-5 preko noći i osjećaš se ponovno. Kaj si doživao to? I onda nastaviš da spavaš, probudiš se u 7-8, ne bitno, i ustaš. Ko da su te tukle, pa to je to, što ti maltretiraš tvoje telo, ti maltretiraš sam sebe, ti se forsiraš. Onda jutarnji hotel, čemu ti služi jutarnji hotel, što on te priprema za dan. Znači, ti probudiš se, naravno, ja predlažem klijentima da smeješ se,
dobro jutro, Dušane, popričao sam sa sebe, pogledaš vreme, bože kako lesa da je ono, grmi sela, labo, ovu ja, katastrofa, on nosi kravu u tornado, ti je ekstra vremena, nako, nikada si gdje to u tornado kravu nosi. Onda ti kreneš još opet, bože, zemljik, neka vežba, malo se rastegneš, malo se razgibaš, neka afirmacija, afirmacije, izjave koje mislim i pričam, ja sam najbolji, ja sam ovakav, ja sam onako, sve je lepo, sve je ovako, sve je onako, malo šteluš tvoj mozak, neku knjigu, može meditacija, fizička vežba, dnevnik, raspored, što se raspored, aha, šta ću danas, znači ja danas imam u 3 na volu, 4 ono, piješ kafu, ne piješ kafu, ko šta voli, vrati, i ti si već spremno, brate, za dan. E sad, pa da, jeste li ja radim od 8, a u 7 ustajem, nemam ja vremena. Pa da ti ustanju 6, izvini, molim te. Znači, što ti hoćeš? Ustaviš u 7, da budeš nervozan, da trčiš, da stvaraš tenziju ujutru, i ono kao mi lenji ljudi pa spavamo do pola 8, od 8 radim, 10 jutra se brzinski spremi, i onda posle pobegam u autobusu, nije nervozan, dođi isfrustiran. Ako tebi to odgovara, ja ti ne branim. Sad, znači, ja imam klijenti koji ti ne može mogu da gubedi drugačije. Nema problema, jesi ti srećan sa sto ne, možeš da promeniš ne, nema problema, svaki ima problema što hoće, ako hoćeš da promeniš svoj život. Naprimjer, kad radimo postavljanje cilja, znači imamo ekonomski cilj, imamo lični razvoj i imamo stvari, materijalne stvari. Što je najbitnije da napravimo? Znači, najbitnije je lični razvoj, zašto? Ako ti ne znaš da barataš s kamerom, kako ti misliš da budeš fotograf ili kamerman i da zaradiš pare, a ti ne znaš da barataš s kamerom? Znači ti treba sebe da razvijaš, da naučiš da radiš na kameru, znači ako je to kao na igricu ni leveli, da unaprediš lični razvoj, ekonomija, ona je htjela i htjela mora da te prati. Stvari, ona je htjela i htjela mora da te prati. Jer ti ćeš u taj moment, znači ti se nalaziš u moment gde nemaš kameru, i onda si krenuo da učinu, i jedan moment kupaš kameru, pa krenuoš da zaređuješ, pratite, stvari malo mrdio i nemaš kameru, i onda ti treba okvir, treba ti, ne znam, rasveta, treba ti svetlo, treba ti ovo, treba ti ono, i onda te i stvari prati, i prati ti ekonomije, i naravno ti napreduješ. Ljudi misle da je sve, znaš, ja kad zaradim pare, ja ću te da napredim. Znači, opet ljudi kontra rade. Sad ćemo stignemo do promjenu navike, tu ću malo detaljnije da objasnim. Imo dalje. Da li sad znaš kako treba spavati? Pa, od prilike. Promjene navika. Već su stigne, ja? Da. Na primjer, pre svega, gde se navike nalaze? Mislim, da se nalaze napolje, unutra, nego u nas. Znači, imamo sve podsvest, nesvest i kolektivni nesvest. Znači, navike se nalaze u podsvest. Naša podsvest kontroliše 95% našeg života. Što znači? Nije isto videti i gledati. Znači, kad ja tebe vidim, ja se skoncentrišem na tebe, svesno i vidim samo tebe. To ne znači da ja ne vidim ovu sliku, da ne vidim zavisu, da ne vidim tamo stolicu kod komšije levo desno. Tvoja podsvest ona gleda sve. Znači se te gleda. Razumiješ? Sad, to je isto i sa navike. Znači nekako ti, ja što ono ako si, imaš naviku da budiš u telefon, i ti sad uzmeš telefon i gledaš, ne znam, tamo društvene mreže, i jedan pogledaš što sad toga prošlo sat vremena. Tako, brate, pa kak pre, brate, ovo je moguće, ne obraćam pažnju. Znači sve se te navike dešavaju i ti ne obraćaš pažnju. Prve svega ne obraćaš pažnju, nisi sada i ovde, ne obraćaš pažnju da ti smetalo. To je kad ti sve jedeš ono što mi kažemo nesvesno. Ne znaš ti nesvesno, nego podsvesno. Nesvesno možemo da pristupimo još naučno, mi smo uspeli. U podsvesno ti se premeš da jedeš podsvesno, radiš nešto što ti ne prija, zato što ne umeš da kontrolišeš sebe. Nisi prisutan sada i ovde. Ti dok piješ vodu, ne piješ vodu. Ti ko zna šta radiš? Fizički bi glavno ti piješ vodu, tebi glava, vate tamo negdje. I onda, znaš, stalno ti nešto radiš, imaš neke navike i ti ne znaš da su navike. Onda navike ne postoje samo fizičke. Imaš fizičke, psihičke, psihofizičke navike, jedno ide uz drugo, možda imaš fizičku naviku bez da je podržana sa psiho, znači bez da je podržana sa tvoju definiciju uverenja. Tako da su navike mnogo važne. Da bi stvorio naviku, potrebno ti 30 dana, da bi ti postala životni lifestyle, životni stil, treba 90 dana, znači da ti konstantno radiš. Navike su bitnije od cilja. Znači, recimo, ja idem sad u teretanu, cilj mi je da ja napupam bicep da bude 80 obim, pa ono što se negira, i onda ti kreneš da budeš obsednut sa to. Znači, ti nisi zadovoljan što ti ideš u teretanu, a nikad nisi išao. Jer misli ti zadovoljan što se hraniš zdravo,
nego ja hoću da svršim, na primjer ja sad hoću da svršim, nisi ti opterećen, ja, brate, prošli dva meseca nisam svršao ni kilona, to nije bito, bito je da ti imaš naviku da ideš u teretanu. Sve će nas samo da si dođe, da li to znači da ću ja da svršim? Ne. To ne znači da ćeš da svršiš ti, ne, to znači da imaš ti zdravu naviku. Znači, navike moramo hitno svi da menjamo, ali navika te taj lični razvoj. Ako ti nemaš naviku da radiš na lični, na sebe, znači ti ako ne razviješ sebe svaki dan, znači kako se to radi, uzmeš oko onaj tvoj dnevnik, ustaviš pazna figura, pišeš navike, napišeš trenutne navike, navike koje ću da imam budući. Koje su tvoje sadašnje navike? Opiši celo što ti radiš. I ti po volim da gledam film, ovo volim da radim, ovo volim da radim, volim da pogledaš. No dobro. I se da primoćeš pare. Napiši koliko treba tu zarađuješ, to rađujem 35.000. I što treba se promeni? Navike. Pare ne može da se promeni, samo navike. Znači ti ako promeniš jednu naviku, može da se desi da napreduješ u zaradu. Onda napreduješ. A mi ljudi ne. Mi ljudi gledamo da se ne menja navik, jesi ti isto, ajde da kažem budala, a već sam rekao, nego, znaš, kao bolji posao, tamo negde s polja, van tebe, treba sve država, treba su neke plate, znači, ti hoćeš da meni kažeš da treba neko drugi mesto tebe da se promeni, sistem, država, Vučić, Rajko, Trajko, čidemo, mi će tamo se deremo, uva dole, Vučić, dole, korona, dole, ovaj, dole, noj, i svi oni kad dođe dole, sve kad se promeni, i ti će se promeniš, nije tačno. Može ceo sve na Google SRT, tebe stavimo u raketu, to vede na Mars, ti isto će se promeniš. Ti isto imaš sa mnom života, znači nećeš baš isto, može da spiješ Q tamo ili pije Q, pije neku sluzu, na zemajci ti će piješ tu sluz. Ja si naviku da piješ, nije bito što, nego imaš naviku da piješ. Znači, što god se van tebe promeni, ti ne možeš, ti treba se promeniš. Jer realnost nastaje, pre svega, ceo univerzum je organizam. Organizam znači da živi u sklopu jedno drugo ne može. Znači ne može univerzum bez tebe da postoji. Kako ne može univerzum bez tebe da postoji? Pa ti kad umreš, postoji li univerzum? Pa postoji. Pa ko postoji kad te tebe nema? Kad te tebe nema nešto, ništa više ne postoji. Znači ti kad te tebe ima, postoji i sve ostalo. Znači ti ga vidiš, to i razumeš. Znači mi kreiramo, znači sve jedno sve. Ti kreiraš realnost u kojoj živiš. Znači ja objašnjavam, klijenti, kad si ti nervozan i šetaš, ti vidiš sve nešto tamo, ovaj ti smeta, ovaj valje, ovaj valje, to ne znači da ovaj cvet nije tu, da ovaj nešto lepo nije tu, da ne vidiš decu, da ne vidiš životinje, nego ti svesno ne želiš to da vidiš lepo. Ti se skoncentriš nešto drugo, to je tvoja realnost. Ti sam kriješ tu tvoju realnost, a to ćemo malo više da kažem u sledeću temu. Da, metode kreirane stvarnosti. Metode kreirane stvarnosti i onda postavimo svesno upravljanje emocije koje ide jedno uz drugo. Metode krijanja stvarnosti, prvo moramo da skapiramo što je stvarnost. Znači, što je naša realnost. One su dve teme, su malo povezane. Znači, tvoja realnost ide, nalazi su tvoja pet čula. Znaš koja čula, vid, njuh, sluh, ukus i dodir. Znači, tvoja pet čula su tvoja realnost. Znači, ja ako ne mogu da opipam u flašu, da ga vidim, da ga pomiršim, ona ne postoji, znači, je li tako? To može da se složiš. Onda to, te informacije koje mi prijemo kroz naša pet čula, znači sad pričamo o svesno upravljanju emocije, pa ću se nadvežati ovo samo da je malo kapirali. Znači mi energiju dobijemo od naše više ja, univerzum, Boga, koga ko hoće, i ti onda tu energiju, znači tu informaciju, ti provlačeš kroz neki filter. Pre svega su tu filteri definicije uverenja. Svako ima neko svoje uverenje, udržava se vrlo se živi, žene su se iste, muškarci su isti, brado nije ne valja, ovo je narko, ono vava kao, ono na koma, i mi sve nekako svako ima svoju realnost. To je sigurno, znači nije sve tako, znači mi ćemo pogledamo ovo, ti će kažeš ovo je crno, ti kažeš ovo je malo sivo, ti kažeš ovo je žuto, ti kažeš ovo je limun, i svako ima nešto svoje. Onda kroz definiciju uverenja imamo emocije, kroz emocije imamo misli, koje ponovo stvaraju našu definiciju uverenja, i onda na kraju imamo akciju. Te tri stvari koje sam naveo, emocije, misli i akcija, to je naša vibracija. Znači, kako ti vibriraš, znači to je zakon privlačenja, tako ti si vraci. Znači, univerzum je kao gledalca. Ti kad ustaneš ujutru i namrstiš se na gledalo, i hoćeš ugledati se na sve, ti dobiješ marker pa nacrtaš smajlik. Nego ti se nasmeješ i ugledalo se nasmeje. Tako je univerzum, on podržava tebe. Razumiješ, hajde vidi kad smo ovdje, možda gledaju ljudi koji žele da napreduju, definicija zakona privlačenja je, znači citiram, radi koliko god možeš, znači da privuku ono što želiš, radi ono koliko god možeš, najbolje što možeš,
taj čas, ono što, znači taj čas, svaki je čas, sad je ovaj čas, sad je ovaj čas, sad je ovaj čas, uvijek je ovaj čas. Ono što te veseli, a raduje ili te stavlja u miru, znači ne akcija, akcija, ali imaš da, da odmaraš, legneš, budiš u plafonje, tako je akcija, legneš, budiš u plafonje, što ne radiš. Naravno, ali na to možeš da preduzmeš akciju, znači ako ti sad bi želao da letiš s aviona, nemaš avion, onda ti će patiš. Znači, od sve opcije koje su ti date, ti odabereš onu koja te najviše veseli i tu je opciju koju su odabrati. Ti se 100% skoncentrišeš, radiš koliko god možeš, najbolje što god možeš, bez ikakvih očekivanja, sa punim poštenjem. Znači, bez ikakvih očekivanja, sad ti radiš podcast i ti očekuješ sad mi kad završimo da pogledam 3000 ljudi. I onda pogledaš 100 ljudi, ti kažeš, a brate, više se ne spate da vodim ljudi za veći razvoj, nemam pregleda. To je samo tvoja definicija uverenja. To ne znači ništa. Ništa ne znači. To ne znači da je istina, to je samo tvoja definicija uverenja. Razumeš? Ali, taj zakon privlačenja je veoma bitan. Znači, kako zračiš, tako privlačiš vibracijski. Znači, ti kad lepo vibriraš, visoko, srećan si, veseo si, radiš ovo za to što voliš. Znači, sad mi pričamo, ti voliš da si voditelj, ja volim da sam trener. I mi uživamo, mi se veselimo kad pričamo sad u ovu situaciju, ja i ti smo oboje zadovoljni. I mi ćemo sad da budemo podržani od univerzum na neki način. Koji će to način da bude, u koji oblik će da dođe, to nije bitno. Da li će sad te pozove neki poznat čovjek od tišta što bi kažeš, e, znaš, zvao me ovaj, ne znam da ti primjećuješ kako lagano ti se otvara neki putevi i kako nekako više ljudi upoznaješ odjednom. Znači, ništa ne radiš drugačije što si radio do sada, držiš podcast. Ali to je dovoljno, jer ti to veselje raduje, da ti otvori neke nove stvari. E onda te metode kreiranja stvarnosti služe za tebi podignu vibraciju. Znači ja podučavam konkretno pet, znači na tu temu radimo pet. Znači prva je, mislim, nije bitna redosled, afirmacija. Afirmacija je izjava koju ti pričaš i misliš. Naprimer, sad ti, ne znam, imaš, sumnješ u sebe, kažeš da si ružan, kažeš da si debel, ne da kad će da spašao, kad će se pameti, kad će ovo, kad će ovo, ti sumnješ u sebe. Svaka ta izjava i pomisao ti stvara vibraciju, emociju, misli i akciju i na kraju da vidiš tvoju reakciju. Znači ti moraš da se obaziraš šta ti pričaš, znači moraš da biraš reči. Znači ljudi, ljudi biraju reči. Ne biraju reči, nego biraju misli. Ti kažeš ono što misliš. Neki kaže, ti misliš jedno, nekad kažeš nešto drugo. Ali mnogo bitno, znači šta misliš i šta izgovaraš. Mi smo nekako naviknuti, našetamo, sad je ti, onda, a gavaj kakav je, pogledaj ovoj, pa nešto mi komentarišemo. I nekako, znaš, ti se ponašaš slobodno, jer to krati, nije bitno. I misliš da nema posledice. Znači mi sad mislimo da ti možeš da izgovoriš najveću bolest koja ti padne na pamet, znači najgore neku reč, i niko ništa neće da ti vrati. To je to, ja se sednem u sobu, niko me gleda i mogu da pričam što hoću. Možeš, niko neće ništa da ti dira, samo ćeš ti sam sebi da umišljiš vibraciju. Isto i sa mislim. Znači ti možeš da pričaš jedno, brate, da, da ti si super, ne bi se ne dogleda, sam misliš, bože, koja je budala, brate, katastrofa. Ono momentalno spuštaš vibraciju. Znači, postoje afirmacije, možeš sam da napišeš, možeš da ih čitaš, možeš da ih zalepiš da ih čitaš, možeš da snimiš, imaš na YouTube, pa slušaš, ja da slušam afirmacije za dobro jutro. Onda imamo vizualizacija, to ono si čuo, u knjigu Tajne ili dosta motivacijalne govornice koji kažem što ti sedneš, ti tamo zamišljaš kod si ti car i onda vede ti budeš car. Znači ja ću kao toliko da vizualizujem, onda poenta je da ti dineš vibraciju, poenta je kad ti vizualizuješ, da vidiš, veruješ i da osetiš da to već imaš, to je znači ti ti već imaš, to znači si ti podigao vibraciju. Na primjer sad sedneš, ti želeo bi da budeš milioner i ti sedneš, zamišljaš da imaš milion. Dobro. Što bi radije ste milion? I imaš milion u kofer da vidiš, bi radost, ali nije to je tako bitno. Bitno je kod ti potrošiš, to je više sreću. I ti se sedneš da fantaziraš, aha, znači ja ću da kupim poklon na majku, na ćaka kola, na voda, stana, u ono, bla, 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 bla. Sve to je okej. Okay. Ali ako ti ne osjećaš radost, znači čak ljudi i dođu i do osjećaj, to se baš znaš, lepo se osjećaš kad maštaš, znaš ono kako si bio dete, i kad maštaš ti se lepo osjećaš. Ali tu postoje jedna zašto ne podigneš pravilno vibraciju, zato što ti ne veruš u to što pečeš. Mi više ne verujemo ni ono što vidimo, tako je vreme došlo. A kamo li tvoju maštu? Naprimer, mi se toliko plašimo da ja sad kada ti rekao, brate,
Uveš ti zamisliš da si na sred okeanu u brod i da imaš idealnu ženu pored tebe. Ti dave, brate, kaže, a ti ne... Tamo ne... Pa ti nije već tineđer, brate. Ti sve što misliš, sve tvoje želje, cilje, sve to ne postoji. Mi smo sada i ovde, je ti sedi. Znači, ti sad, ja te pitam, brate, koje su tvoje cilje, ti kažeš da mi fantaziraš. Lepo reč, fantazija. Ništa ne postoji. Pa što ne bi ti uživao u svoju vizualizaciju, nego imaš ti oni ljudi koji su negativni, pa stvaram negativne informacije i veruju u te fantazije. Znači, ti lakše ti je poveriš u negativno, da će sve da propadne, da nema više budućnost, da sve će da propadne, sve je profesor. Znači, lakše ti da veruješ u to, hoćeš da ti vibracije i da ti realnost bude drugačija. Znači, verovanje je jako bitno, znači, da treba da se veruje u sebe. Onda imamo posle, znači, to su neke reči koje, ili rečenice koje sklapaš, na primjer, šta želim i zašto to želim, na primjer kažeš šta želim, želim novac, zašto to želim, zato što bi bio slobodan, zato što želim novac, zato što mogu da kupim na nekoga nešto, mogu sebi nešto priuštiti, mogu ženi, mogu ovome, mogu onome, i dižeš vibraciju. Razumiješ? Onda imamo meditaciju, znači meditacija, samo već ti kažem meditacija, u suštini znači da odmoriš samo od sebe. Jer ti si radiš umoran od samog sebe. Ti po ceo da nešto želiš, pa ne želiš, pa ja želim ovo ovako, ono se desilo ovako. Ili je problem što ga želim ovako, pa kad nije tako, onda je pa problem zašto je tako. Nikako ne želiš da prihvatiš. I onda meditacija te nekako oslobodi, znači nekako se sad i ovde, nekako naš oslobodiš se. Jednostavno si ti tu pristup, ništa ne radiš, ništa se ne očekuje tebe, niko ništa ne želi od tebe. Najveće fore, ti ne želiš ništa više od samog sebe. Znači ti kad znaš da meditiraš, ne želiš ti da bude uspešna meditacija, ne treba da imaš očekivanje. Samo sedneš i ništa ne radiš, pratiš dišanje i to ti je to. I onda je to veoma dobra relaksacija, ne razumiješ. Hajde da vidimo su sve spomenuli, znači afirmacija, vizualizacija, šta smo rekli, šta želim i kako to želim, meditacija, imamo naravno novu priču. Znači nova priča je kad ti pričaš nešto za svoju budućnost, da li je pozitivno, da li je negativno, zavisi. Svakako je to što smo rekli fantazija, ali ako ti pričaš novu priču, ako ne veruješ u tu priču, znači mi ljudi kažu, pa brate, ti pričaš nerealno svoju priču, još kao brate, aš ja sad sam krenuo taj podcast i ja jedan dan ima da budem pokret. I ja dojem kažem, da, ne boš, a ne u te gluposti, da znaš kao je s tebe, vedno, pa fantazije pričaš. Znači, ako ti pričaš neku priču, a ne veruješ u nju, nema potrebe da je pričaš. Pogotovo ljudi vole te realistične stvari, pa oni pričaju negativno i veruje u to. Slobodno pričaj da ćeš ti da budiš milioner. Slobodno oseti, slobodno veruj. A ti kad veruješ da ti milioner, koji navik ima milioner? Da li ćeš ti da radiš isto što radiš sad ili ne? Da li ćeš ti da se ponašaš kao alkoholičar ili ne? Znači, kad ti sebe, naprimjer, ceo život je glum, mi stalno glumimo ono što, znači naš ego sposobno da glumi. Ja često čujem ljudi, znači, kad si radiš opasnost, ko će neko ti biti, ti po nečki, ti čuješ, ja nisam takav. Kakav bi, brate? Ti si onakav kakav želiš da budeš. Ti u tu momenta, ja se pretvaram, znači ja krećem da glumim ninđu, ramba, i boga mi će bude gusto. Znači, to ti kao, vidiš neku poznatu ličnost, brate, tu u kafiću ti imaš podcast. Da li bi prišao? Pa vrate, nemam ja tu veštinu da pričam s tu osobu, pa to je osoba koja drži lanac hotela, ja znam šta, ja sam u novine, imam milioni, ja sam obršt kod mene, će dođu emisiju. I ti u to vjeruješ, jel tako je? A zašto ne bi vjerovalo drugačije? Zašto ti ne bi rekao, brate, ja sam isto kao on. Ja sam car, engleski car, i priješ tamo. Izvini, brato, a vidim ja podcast, zato tebe zanima malo da edukuješ malo da govoru, ili ti kaže neću. To je najgore što može se desiti. A najbolje je bolje što teže voću. Izvoli, sedi, konobar, što će popiješ za školu, sedi, kaži mi tvoj projekat. I ti kako, brate, što si desilo? E, to je ono kad ti odlažeš stvari koje voliš. To je ono kad vidiš ti neku lepu devojku i mjesto da priđeš ti, lepa, neka kasa, pa tate, mrte, pa ovo porila si na stanu. Znači, uvijek uradi nešto želiš, kakva god bio rezultat, nije bitno, idi da uradi ti budi srećan što se to radi. Evo da. Komunikacija, nakon toga ide i govor tela, možda i te detaljne mogu da se spoje. Može, znači komunikacija verbalno i neverbalno, znači neverbalno govor, verbalno telo, sve ide jedno s drugo, znači tu radimo neke osnovne stvari, komunikaciju pričamo,
Znači učim šta je humor, pa vrste humora, pa onda podučavam na duboki razgovor i pa imamo tu razne neke psihološki trikovi, pa često govorim klijentima, znaš ono, zostavite neko na ulicu i, na primjer, mi u vranje, gde smatraš ti ima vranje, nema ništa, jedimo se. E, vrati, gde si, gde si? A uči ljudi da, prvo, pre svega, komunikacija, prvo se ništa ne podrazumeva. Drugo, ako želim, ja nešto tebe da pitam. Prvo ide izjava, pa pitanje ili mišljenje. Znači, ja kažem, gde si, Dule, znaš, brate, počeo sam, na primjer, da držim grupne edukacije, baš je super, brate, kako tebi ide posao. To je idealno postavljeno pitanje. A pitanje je, gde si, brate, ko ti ide posao? Dobro će, kažeš, dobro. Neće podeš ikakvo detalj s mene. Znači, koliko ja podelim s tebe, toliko ti će podeš s mene. Što ti kao baš fizički, bukvalno, ja sad ponesem rakiju, podelim s tebe polovinu, sledeći put kad ti imaš nešto, ti podeš isto polovinu. Znači, nekako je naš ego naviko i on naš formu mi da delimo. Znači, ti kad podeliš neku tajnu sa čoveka, znaš da će on podeliti. Isto duboki razlog. Kad se ti opustiš, otvoriš se i ljudi se otvaraju. Mi smo na vikle, ti uvijek zatvaraš, no i ti prećutiš istinu, da ti ne možeš da se izboriš za sebe, kada ne šalmo na razvoru za posao, ti mora da kriješ, pa da mora da izmišljaš, pa da mora da fantaziraš, pa kad se zaposliš da kriješ. Ne treba ništa da se krije, znači ako želiš da kažeš nešto i to će te veseli, to je okej. Okay. Ako to što kažeš neće da te veseli, nema ništa pričaš. Bolje nego da pričaš neke tamo fantazije i onda da ti bude loše, nego da ako te ne veseli da pričaš istinu, nema istinu, da si čutiš. Razumiješ. Onda tu ima dosta u komunikaciji, na primjer, zanimljivo što se sviđa klijentima, to je ono, znaš, kad sediš kući ili, ajde, vratiš se, ti imaš devojku, vratiš se od posao, mrtav si umora i ona krene s vrata, ej, tu li, bla, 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 i ti, brate, čekaj, samo što sam ušao, stavi me na miru. Problem je što mi nikad ne pitamo bilo koga, sagovornika, či kogod bio sagovornik, izvini, da li si ti spreman da čuješ informaciju tu i tu? Da li ti imaš prostor u glavu da me saslušaš? Mi nekako odmah srata, vram, sve su reče, znači, ba, razumeš, ono, kantu, ali možda neko ne želi sad to da čuje. Možda, znaš, ti ćeš sad nešto kreš negativno tamo da pljuješ šefa, a možda tvoja dvojka sad u toku, pošto ona radi ono privatno, na laptop i sad možda neće da ti rušiš njenu vibraciju, tako što će go ti pričaš, to se tamo desilo, neki nebitan lik, tamo nešto ti reke ili šef i da ova, ova, ti si nervozan i ti kreneš tu i neku gde prebacuješ na nju. Znači, to je mnogo pogrešno, ali, pazi, to sve počinje od roditelji, to sve počinje od, opet, naš sistem, naše društvo, niko nas to ne uči, to u školu ne može da naučiš. Onda dolazimo do govor tela, znači evo samo ću da ispričam samo uvjerni govor tela, da ne bi sad mogu ulazio u polemiku. Znači u govor tela ja učim, ja sam uvjerni govor tela, kako se čita govor tela u ljubavi i govor tela u seksu. Znači sve živo podučavam kao i energiju tokom govor tela. A sam uvjerni govor tela je, ne bi to stojiš, sediš, znači bitno ti je ti glava pravo, znači da ti brada bude u ravni sa stol, sa pod, znači dok hodeš, dok sediš nije bitno. Pogled mora da bude u oči, 20% sa strane, 80% da gledaš, ramena da ti budu pozadi, znači ruke mogu da budu ovako koje što izdrži, mogu da budu raširene, mogu da budu, ne treba da se sedi ovako. Znači to je već nije samopouzdana osoba koja sedi ovako ili pogotovo ovako. Znači mi se ja ti rekao za ono kad si držao sa migu za sedi, znači malo se slobodno se raširiš, razumiješ, skroz, što si više opušten i sagovornik je. Opušač, ja sad kad bi se dnuo nešto ovako, malo bi ti bilo čudo, razumeš, ovako kad neko sedne opušteno, razumeš, i ti se osjećaš opušteno. Noge, naravno, slobodno uvijek može da raširiš, u gušćenini na mena može malo širi, dok stojiš, malo spoji pokreti, znači malo i dok pričaš, glasno, malo sažeto, ja u komunikaciju učim, imaš ono kisi kill razgovor kod trgovci, kill ti je onoj kad on produži priču i ništa ti ne je jasno, isto i kratko jasno i sažno, znači kaže ti to što ima ti kaže. I opet da su ti malo spori pokreti, stopno ste krenuo ti prema spolja, samouverenost da zauzmeš što više prostora, će da se mi raširimo, a ne sad su mi uzeli ovu polovinu, ova polovina prazna. Znaš, kad se sedi, opet ne treba da ima nikakva prepreka.
Znači, ne znam sad koliko ljudi mogu da vide na kameru, mi nemamo nikakvu prepreku ovde, Rajke je malo sa strane, totalno je bilo glupo da mi sad sedimo ovde i ti tamo, kao što mi sedimo u kafiću, ili, na primjer, ne znam, privatno staviš u kafiću i sad imaš poslovni sastanak i ti dođeš, brate, bam, baciš račune, telefon, ovčani, ključevi, patike, sve se staviš pred tebe, kafa, kisela voda, piće, i on tamo isto i ono kod prepreke i oko, ne možeš se vidjeti sa čovjekom kući. I to je ono ostalo što ljudi kao, brate, nije bitno. To ti isto kad si imaš žurku ili u pub, nije bitno, imaš pići. I mi často ljudi dok pričamo volimo ovako, još držiš pići ispred sebe. To nije dobro. Či ili držiš dole, sa strane nema nikakva prepreka, ili jednostavno ništa ne držiš. To to mi je glupo da ti držiš. I ono, dok pričaš nekoga na ulicu, on drži telefon. Što držiš telefon? Znači, što je bitno, ja i ti što pričamo ili telefon držiš ispred tebe, piće, kafa, novčani, blablabla. Znači, ne treba ništa da ima. A imaš ti neko pitanje nešto, da ne bude sve ti je jasno, da si ono treba plati konsultacije. Kad smo kod govora tela, ima jedna zanimljiva tema, kaže, pričaš sa nekim i on ti nešto kaže i ti mu ne veruješ. Ti kažeš, on me laže, podsvest mi govori da me laže. A to je zapravo to što ne znamo da pročitamo govor tela, ali smo već te pokrete slične videli, i sad znamo da ti pokreti, to jest naša podsvest zna da ti pokreti predstavljaju laž, ali nije nam mozak to definisao da kaže, zbog tih pokreta ti misliš da on laže. Nego kažeš, podsvest mi je rekao. Pa da jeste, pazi, zato što ti opet ideš kroz život, evo što pojmaš da se dešava. Ja svaku klijenta, znači na svaku temu ti imaš domaći zadatak. Ti moraš da vežbaš kući. Džabe, brate, možeš ti idem u kapiraš da kažem, brate, sve sam toga trenao. Ako ti ne vežbaš, znači ja često klijentima kažem, to ti je kao si došao kod mene, ja sam trener za košarku. I ja te učim cukamo loptu, razumeš? Ako ti ne cukaš kući loptu, prvo nećeš da znaš da cukaš loptu. A kad se nađeš u žaru borbe, znači ako se nađeš na basket negde, otišao si ti da provjeriš znanje, nikad nisi cukao loptu. Sve što može se desiti je da izgubiš od samog sebe. Ili da izgubiš tamo od ljudi. Znači, ako ne vežbaš sve ovo, džabe, znači sve ti je džaba, ako ne radiš svojevoljno i ovo se računa u rad, znači dođeš kod trenera i to ti isto kao patiš fitness trenera, a ne vežbaš. Znači ja dođe više, ja ti kad da, bravo, bravo, ja sam joj tim i ti se legneš, ne ogledaš telefon, tretan. Opet mora da se radi. A to za laganje, znaš, kako ti, kad ti kad lažeš, samo primeti se nešto ste šanstvo da, znači, na primer, pričaš nekog i kreni da ga lažeš. Prvo što se desi, glupa srce, da, tako glupa, tu lažem, pa se malo znojiš, pa se masni prsti, pa gi lomiš, pa gi gužvaš, pa se od neka znojiš. Pa onda kad pričaš laži, često mi gledamo gore kada ćemo da izmislimo nešto. Znaš, gde bi ja sad na prilu da idem na leto, oni ti gledaš gore. Pokušavaš da doneseš neku odluku, nešto da smisliš. Kad držimo ovde ovako, to znači da ti donosiš neku odluku, kao vidiš. Znači ja sam, na blic sam rekao gde bi išao na more. Znači, fantaziram i tu želim da donesem odluku i stavio sam podsvesno, znači tvoje telo samo reaguje. Kad ti naučiš te stvari, može mnogo da ti doprinese. Naprimjer, kao kad iš na razgovor za poslovni neki sastav. Naprimjer, ljudi ne znaju da ti treba da kopiraš sagovornika kad si na poslovni razgovor sastav. Razumiješ, znači tamo kad odeš, ako on sedi ovako, sedneš i ti tako. Ako on sedi ovako, sedneš i ti tako. Zato što ljudi vole slične ljude. Znaš, ne, ti sediš sad ovako, o, razumiješ nogu, kako si ti lik, sedi ovako, dobina. I sad ovaj se mišlja, brate, šta radi ovaj? Znači, on ako to uradi, prekršti nogu i legne, legni i ti, digne ono, je digni i ti. Ali ako on sedi ovako, sedi i ti. Još ima pravilnu komunikaciju, što bliže osoba koja je do tebe, to znači da ga zanima to što pričate i želi još da čuje od tebe da ti prenese. A na primjeru je često u kafiću, nađeš se s nekim, ono, sedite dva sata, i vi pričite. Samorite jedan drugi. Što toliko bude vrlo na van. Znači, od blizina ovo koje smo pričali, jedno prošli sat vremeni smo dve kafe popili, ti nekako se zove više se povlačiš. Znači, čim vidiš da sagovornik se vraća pozadi, ne želi više da pričaš to. On ima razne cake, naprimer, koji će da napusti tebe, da se skloni tebe, izbaci jednu nogu sa strane, ili možda, znaš, kad želiš da odeš od nekog, ti ukloniš celo telo, glava samo ovako. Razumeš? Onda, celo telo čoči noge, ili prekrsti noge prema vrata,
I ima, znači, te razne forme, razumiješ, ti kad stojiš, treba da stojiš ovako prema sagovornika, ako su više sagovornici, sediš u sredinu, ne ti okrenuti si kao ovo sagovornik, kao ono, leđe si okrenuo. Znači, ima tu neke stvari koje mi je, to, a, šta, naprimjer, sad gleda neko, naprimjer, radi u pekaru, da šta će meni, ja radim u pekaru, kad će to da mi treba? Alo, znači, ja ne pričam ti, treba da ti budeš profesionalac u govoru tela, ja samo podučavam da ti primetiš svoj govor tela. Znači, ako ti mu naprediš sebe, ti možeš, na primjer, reka se o psihofizički. Sve ti hoćeš da proveriš da si unapredio sebe psihički. Pa koji je zgodan tvoj govor tamo? Na primjer, ova vežba hode kao alfa muškarac. Na primjer, kad ideš do kupatilu, potrudi se da hodaš ovako. Do kupatilu, do kukrdu. Znači, kad god ustaneš od nešto i počneš da hodaš, hodi ovako. Slobodno, što ti je vežba. E mi često ovako hodamo, ono što glavi izduje, neko imamo krivi kičme, ovo ono. Znači, slobodno, širi i hode ovako. Do kupatilo. Gledaš što ti kući. Do, znači, probaj sam sa sebe da sediš ovako. Ja čak i sam kad nešto radim, brate, moram da pišem ili da čitam, ovaj sedim. Kao alfa, mislim, ne znam kako drugačije da to objasnim. Sedi, sediš oko sam si, pa ga u krtice se skupio. Sediš, hodaš, razumeš, malo sam uveren. Hoćemo dalje? Hoćemo prevazilaženje odmaranja. E, to je ono što sam malo pre rekao, šta je ono što mi najviše odlažemo, to je stvari koje volimo, znači to sam već rekao, recimo ti sad imaš neki projekat kući ili nešto da završiš ili ideš u školu ili si student i sad ti kažeš ovo je čas. Meni bi najviše veselilo da ja napunim kadu kovinu i da se kupim. Ali ako ti kaže, gde ćeš ti da se kupaš, kad imaš obaveze. I onda ti kažeš, mene bi najviše veselo da odem s prijateljima na kafu. Gde ćeš ti ići na kafu kad imaš te neke obaveze? I ti uvek odlažeš to što faktički voliš. A ti to kad uradiš i sedneš da radiš tu obavezu, koliko posto je radiš? Znači ono kao tete. I pišeš domaće glava, ti već napolje igraš futbol. Mesto ili igraš futbol 2 sata, znači dogovorim si ili 2 sata, vrati se, okupi se i završi domaći. Ne. Ti ga teraš silom, osimom sada ni možda mi završi domaći nekako ili blage veze nema ni ti naučio to što je radio. Znači tu opet mora da se malo obrati pažnje. Naravno često ljudi kažu prvo radi ono najteže pa onda sve ostalo. Nije, ja uvijek kažem prvo radi ono najzanimljivo. Znači ako si pazi ne pečem ja, možeš ti i na posao. Znači ako neko ima posao recimo sam radi mora da namesti štand. I sad ti imaš brate prvo neke teške stvari, gdje nosiš pa neki laki ili moraš to ovako da uviš. Ti prvo uradiš onako kako tebe vesela. Znači svaki put ćeš lakši to da ne meštaš, ali kako tebe vesela. Znači ajde prvo nešto si, malo si umoran, nisi lako spava, pa prvo ćeš neke lake stvari da mestiš, pa ćeš velike, isto i kući. Znači prvo, na primjer, imaš da čistiš za celu kuću i ti ja prvo to je sve ti zri, pa onda će posla ne male stvari. Ma ako tebe ovdje často ne rado, znači ne veseli, nema problema, razumiješ. Ajde, daj nešto laganije, čeli mu rastroj što piše, aha, prošetati, ću te tamo čugirati, ili to je ako te veseli i to izvrši, pa ćeš onda ti da uradiš ovo, razumiješ? Znači, treba čovjek da prati svoje veselje, da prati svoju strast, za strast mu malo, znaš, da prati svoju radoznalost, znači ono što tebi izaziva radoznalost, to tebe veselje. Jel ti to treba da, ti to treba da pratiš, razumiješ? To što mi, često studenti koji su mi klijenti, pa znaš kako ja uvijek normalno, to je logično da on izbjegava da uči. Znaš, onda tu ima ono dubina mora, znaš. Da li tebe zanima taj faks koji su pisao, da li tebe zanima taj posao koji radiš, pa makar to bio tvoj privata posao. I onda ljudi kažu, pa brate, ja nemam drugi, imam taj jedan jedini. Nije bi ga nasledio sam od porodicu, neću da ga radim, ali nemam drugi. To je definicija uvjerenja tvoja. Znači, ti ako ne voliš, a radiš to, što će se desiti, ako se sećaš, univerzum će da ti poslaže okolnosti, da tebe podrže u tvoju nervozu, patnju, tugu, vaje krivo, raje krivo, neću ja, ne mogu ja, pa kako ću ja, ne se si jer ima još više da imaš te stvari. A druga stvar je što mi u 21. veku ne znamo da donosimo odluke. To je klasika, dođeš u kafić, to ćeš piješ, uvijek pa onda vidimo opet ćemo. Ne znamo što hoćemo. I onda kažem, klijent, ti moraš da učiš da donosiš odluku. Pita te žena što ćemo da učiš, bam. Da hoćeš li može ili ne može.
što pre odlučiš i doneseš odluku, tebi je lakše. Ne zato što, ne znam iz kog razloga, jer razlog je jedan jedini, ali imaš naviku da donosiš odluke. I onda sad zadnji klijent, pre tri dana mi su se čuli, što držim grupno, trenizi, kaže mi, on radi Forex, znači radi trgovinu, i sad ne zarađuje dovoljno na Forex, radi kao vatrogasac, ali tamo nije zadovoljno. I on svaki dan se lomi da li da da otkaz ili da ne, da li da da otkaz ili da ne, da li da, i on mu kaže, dok god ti ne doneseš odluku, ti nećeš da se veseliš. Ajde, kažemo ako što, ajde sad ti vam kažemo daš otkaz. Što to u tebe budi? Lepo, brate, neće ima par, neće ima ono što se jede, neće ima moj, neće ima to. A što će bude ako ti neš radu? Pa, će bude nerazvo, će ima pare, će sigurnost, da. Što to onda više veselio te dve opcije? Pa idi na posao. Sečeš, neseš odluku, otineš na posao, radiš koliko god možeš, najbolji što možeš, sa puni poštenje bez ikakve očekivanja svoje posao. Svaki dan, ja mu kažem, ti svaki dan ćeš imaš isti izazov. Svaki dan samo danes odluku. Nedonošenje odluke nas ubije. Znači, kreneš u teretanu, pa vrate, ovaj mesec ne mogu, pa neću, pa pokušavam, pa sam otišao dva put neseču. Ma vrate, preseči. Jel možeš ti diši ili ne možeš? Ne mogu, bam, ne, čao se. Jel možeš ti dostaviš hranu da smršiš? Ne, preseči, zajebi više da smršaviš i živi si život. Ti ceo život mi iste te prepreke, te financije, te neko će smršati, neko stavlja cigarete, neko stavlja alkohol, brate. Tebe više sve da puši, bam, preseči, puši, čao ćac. Pa brata, tebi da prestane, bam, preseči, prestane, nema što to se fantazira. Ali mi pre svega to malo ne znamo, da ćeš ove čarape, da ćeš ovu majicu, da li da se kupam, da kosu da opere, da li da se očešljam, da li da ga uvežem. Te neke male sitice što mi ne znamo da donesem odluke, mnogo nas koštaju. Znaš kada je to dobro prepoznao, Coca-Cola. Oni su 80-ih imali reklamu koja je bukvalno uticala ljudima na podsvest i onda ti odeš, niko ne kaže pije mi se Coca-Cola, pije mi se Fanta, pije, nego svi kažu pije mi se sok. I onda ljudi odu do prodavnice, šta da kupim, ne znam koji ću sok, ajde Coca-Cola. Jer je Coca-Cola prepoznala to da ljudi ne umeju da donesu odluke i onda je uticala podsvesno na njih da odaberu baš njihov proizvod. Vidiš da ti kako manipuliše s vas. To ti je 90% cele populacije globalne, znači na celu planetu, da mi ne znamo da donesemo najosnovne odluke. I onda preispitujemo. Kada ne znamo odluku, to je nešto drugo preispitivanje te odluke. Znači opet ne znamo da ga donesemo. I šta nam ostalo? Mislim da je ova tema najmanje zapravo povezana od svih prethodnih s ostalim. Pa pazi, negde i jeste, zato što svi imaju problemi sa, znači, muško-ženski odnos ne mora da bude samo u vezu. Odnos između muškarca i žene može da bude između tvoje majke, između sestre, između se su žene iste, ne može da se ima razume, one su ima šabloni, to je definiciju uverenja, ali muško-ženski odnos je kod mene i individualno i zavisi od klijenta, da li je muško, da li je žensko, da li je udata, da li je udata, bla, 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 bla. Sve zavisi klijent koje potrebe ima, razumiješ. Ali tu naravno učim, na primjer, što je ljubav. Dobro, ajde uči. Pa, viš, to naše nerazumevanje stvari, nerazumevanje reči nas opet udaljava od samu istinu. Ta neograničena ljubav koja se nalazi u nama, to je jednostavno kad si ti srećan i prihvataš sve tako kako jeste. I onda je moguće da ti voliš ženu čak i kad nije više tvoja žena. To je to, razumeš, a ne ja te tebe volim, ali kad mi nešto ti uradiš što ja neću, ja te tebe mrzim. I ja ti smo sad prijatelji, a ti ako mi ne platiš ugovor, ti ušli ti ja da mi više ne smo prijatelji i ja tebe više ne volim. Mi go nema tu, znači ti da si platila na netu, nema nikakve veze sa mene. Ali izgleda da ima, znaš, jer mi, a danas je najlakše da manipulišeš čoveka. Ja ti kažem, družan si kolopov, ti se iznerviraš. Ko je koga manipuliš? Ko je neka gazda? Ti za sebe ili ja na tebe? Znači, da se toliko lako se manipuliši, kuda ćeš, izađeš, uvrediš, čovjekom se vam iznervira. Kako je to moguće? Kako možeš ti da utičeš na nekoga?
Znači, ljudi su toliko manipulativni, to je katastrofa. Znači, ti mjesto si sam svoj, kakve ti imaš veze sa tamo nekog. Ma, mi, kažete, mi regularno emocijalno gledamo tamo na televiziju, ete ti ovo, eto, no, vije crnci ne valja, ovo ne valja, ono ide na koje, ovo ide ovo, koje, ne valja ništa protiv nikoga. Prosto smo na ostanici, ono gleda tamo po Ameriku što se dešava, razumeš, i onda ljudi što bi mi vrljanci rekli vole da se sutrano svoje različite stvari. Ali mislim, pazi, pošto sam ja završio, znači, i učio sam to, on je žena, ja sam to najviše naučio i da se samo pouzdan i komunikaciju, govor tela, jer nije lako da ti zaustaviš neku osobu na ulicu, ne mora samo da je žena, i muškarac, i grupa ljudi, i u kafiću, ajde, da li u 21. veku lako da se ređu prijatelji? Pa nije. Nije. Ne, ne samo prijateljivo, da li je lako poznanika nađeš, bilo koga, nekako, svi, znaš, izađeš ti, ovde je tvoja grupa, ovde je druga grupa, ovo je tamo ekipa, ovo je tamo ekipa, a čekaj, kako smo mi tu ekipu u isti prostoriju. Pa da smo svi jedno, zašto bi mi bili ekipa? I onda, a to nas učilo u osnovnu školu. Znaš, vi ste ovamo jediničari, ovamo su odlični, ovamo su ženska grupa, ovi su malo problematični, ovi ovamo su geeks, ovi je štreberi. Čekaj me, brate, da su mi svi prijatelji, brate, zašto sam ja jediničar, zašto sam ja štreber, zašto sam ja išta? Znači, ja sam Strahinji, to su moji prijatelji, da te ne razumem. Mislim, ja sam ja, ne Strahinji, a to je neka druga tema. I onda, znaš, to u školu, taj neki, znaš, sistem što nas je naučio da se mi udaljimo, i onda posle ti imaš 25 koja, 30, 35, 50, 60 godina, nemaš prijatelji, ti se onda zapitaš što se dešava tek. Znaš, da ne mogu da njih prijatelji, što je problem. Ne znam koliko mi je ovo vremena. Za kraj, još jedno samo pitanje, ovo će da bude malo nezgodno, kako si upoznao ženu. Ženu, ne znam. Pošto smo sad pričali o tim muško-ženskim odnosima i sad lepo se nadovezuje pitanje. Pa pazi, pošto ona tu, ne znam, moram da izlažem. Da ne slučaj. Da ne bude iskren, sve ona dođu u kadar. Ne sme, ne go. Ne. Ne znam o to. Pa pazi, to je bilo isto, brate, sam uveren, ja možem da dobaci ime da se čuje na kameru. Da. Znači ja, to je tamo, znači odakle sam ja, i ne znam, šetam sa brata i ona je radila tamo u zdravu hranu. Ja zapazim u sve nešto karirano. Znači ja, tam nisim u vreme da startujem i ja odem kući sutrada, ona bude sama u radu. I ja mu uđeo, pa. O, ko je vrljanski, izvini, ti li si ona juče što je rekao nosila karirano košulu? Vika ja. Tako mi je lopak. Ja nikam, ne, sviđaš mi se već. To je bilo prosto, sviđaš mi se. I ne znam, ona je imala neki malo odboj prema muški rod, znaš ono definiciju uverenja, trte mrte, međutim ja njoj dam broj 5 minuta ne izdrži, napiše mi poruku. Međutim tu, ne znam, bilo je kao ja neću u dečka, pa je bilo brišim jedno broj, brišim drugi put broj i onda mi, ne znam, sretnemo se ispred Shop & Go. I onda ona kaže, treći put me vodiš na kafu, ovo ono, i ja rekao, ajde, i nismo ni bili na kafu, u stvari bio sam kod nju na kafu na posao, i mi tako, brate, znaš, tap, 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 tap. Ali u suštini, već kad su kod muško-ženske odnosi, a muškarac je taj, brate, znači, ti vodiš tvoju porodicu, ti vodiš tvoj život, znači, ti treba na tebe ženu da si ti gazdi, ona mora daje što ti hoćeš. Ali, znači, znači ja povećam tu energiju, znači, muška energija je dominantna, koja vodi, ženska energija je meka i ona prati mušku energiju. Ako si ti izgubi muškarac u prostoru i vremenu, što će radi žena jadna? Što će radi tvoji djeca jadna? I onda često objašnjavam na omladinu, koja kao što si ti, koji tek treba da imamo djecu. Mislim, ja imam djecu, to je njena ćerkica iz prvog braka, 5 godine, Todora, ja sam ju prihvatio, ali ako se ja ne promenim, ako ja ne unapredim sebe, što će tvoje djeca učiti od mene? Što da bude isfrustrirana, negativna, da pljuje po učiće, da sutradan poraste i ide tamo da se dere, da je bije policije. Znači, ti trebaš da budeš primer, znači, primer u svetu. Znači, budi ti promjena u svetu i ne se sikeri. Svi će vidjeti u tebe, brate, već duša svaka mu čast, da ja ti budem kao on. Nikoga ništa ne trebaš, ali moraš, ako ti napredeš sebe, što će, brate, i žena pored tebe, i prijatelji pored tebe, i kad ti ne znaš što radiš u dušu. Neću više da dužam. To je bilo to za ovu emisiju, hvala tebi još jednom, ja ću još jednom pokažem i ovaj sad Ferro Style, možete naći na Facebooku.
Hvala ti Strahinja na razgovoru, još jednom da pozovemo ljude da se jave Attraction Akademiji. Slobodno javite se, ima Instagram, Facebook, YouTube, sve što može zamisliti, ima i TikTok, ne nešto pametno, većina mi čekica, ali ima i TikTok. Možete da nađete link ka Attraction Akademiji u opisu klipa. To je bilo sve za danas, vidimo se sledeće nedelje. Pozdrav!